bude faktički nezavisno, a da nam ga onda kao mlinski kamen, kao takvo albansko nezavisno Kosovo prikače na nogu i kažu vi ste odgovorni za njega i dok ne harmonizujete odnose, vi ne možete da idete dalje. To znači za sva vremena smo isključeni iz istorije i da nam kažu sutra, naravno, pošto ste ista država, vi morate da dozvolite da albanski biznismeni kupuju po Srbiji, da, ne znam ni ja, učestvuju u privatizacijama i tako dalje. To što vi ne možete da odete tamo ni da popijete kafu u Prištini ili u Prizrenu, pa to su incidenti. To su pojedinačni ljudi, ekstremisti, ali vi niste takvi, vi ste razumni. Neka kupe Terazije svojim narkodolarima i milijardama koje imaju, neka kupe elektroprivredu i neka sutra Srbija bude praktično albanska država. To je ono što neće se desiti i to je ono što ćemo mi sprečiti. Znači, mi tražimo da se pitanje učešća države Srbije na Kosovo i Metohiji međunarodno reši. Međunarodna zajednica pokušava da to pitanje svede na pitanje prava Srba kao proteranih lica i nacionalne manjine i podmeće jedno za drugo, kao da se time rešava državno pitanje. Čak i da Srbi, što nije moguće, imaju sva prava na Kosovo i Metohiji. Time se još pravo Srbije nije ni pomenulo. Znači, mi želimo na oba koloseka da imamo napredak. Na jednoj strani, naravno, da se vrate proterani Srbi i naravno oni malobrojni koji još nisu proterani da imaju bezbednost. Ali takođe i država Srbija da ima jasno definisana svoja prava ili da nema svoja prava. Pa da onda Savet bezbednosti kaže nema Srbija nikakva prava, Savet bezbednosti je dodelio nezavisnost Kosovu. Mi nećemo voditi rat sa Savetom bezbednosti, ali ćemo znati na čemu smo. Pa ja sam rekao, znate, ako ne važi za Srbiju ono što je važilo u Dejtonu, a to je da su nacionalne zajednice dobile svoj kolektivni status i da su granice nepromenjive i da je ono što je bilo smatrano svetinjom, da se kaže u redu, te republike institucije Jugoslavije, one su države. Ako to ne važi za Srbiju, pa ja mislim da unazad neće važiti više ni za koga. Jer kako objasniti sada da je jedini presedan napravljen upravo na Srbiji? I onda sam rekao, znate šta, nemojte misliti da je, ja jesam za očuvanje Dejtona u tom smislu da se kaže to što jeste, jeste, dajte da nađemo neki kompromis i da kroz regionalnu saradnju, kroz bilateralnu saradnju albanskog dela Kosova sa Albanijom, srpskog dela Kosova sa Srbijom, Republike Srpske sa Srbijom, hrvatskog dela Bosne sa Hrvatskom, bez menjanja granica, bez postavljanja pitanja suvereniteta, ljudi, biznis, da se tu kreće, možemo u toj opciji da rešimo to pitanje. Ali ako vi želite da sada stvorite albansku državu u 21. veku na teritoriji koja pripada državi Srbiji, onda ćete otvoriti ponovo proces koji niste mislili da ste Dejtonom zatvorili. I to nije moja želja, to je opis stanja. I ne treba ispustiti tu istorijsku šansu da su narodi na ovom prostoru prihvatili jedan princip i da je to princip nepromenjivosti granica, kolektivnih prava, znači nesvođenja nacionalne građane i ne znam nija manjine i grupe građana, nego priznavanje činjenica da svojim prostorima nacionalne zajednice, jedan kolektivi koji sebe tako razumeju, koji žele da se štite na takav način i da će izvesno vreme to biti realnost. I mislim da je to bio jedan vrlo, kako da kažem, konstruktivan moj pristup koji je izazvao u Sarajevu, po mom mišljenju, vrlo neopravdano nervozne reakcije, koje je naravno u Vašingtonu izazvao možda opravdano vrlo nervozne reakcije i koji u Briselu nije bio dobro primljen. Ali je to istina. Naravno, ja sam mnogo više izgubio lično nego što sam dobio, ali vrlo svesno. Znači, ja sam onaj svoj kredit koji imam za ovih posljednjih 10 godina kao jedan demokratski političar na Balkanu stavio na tas za jednu stvar za koju mislim da je od državnog i nacionalnog interesa. Ako moji prijatelji u svetu kažu, sad si nas razočarao, onda oni nisu moji prijatelji. Jer ako ja kažem, meni je jedna stvar važna i za moju zemlju je važna i podržite me u tome, a oni kažu, ne, mi te podržavamo samo onome što je za nas važno. To nisu prijatelji. I to je jedan dobar test na kome će se vidjeti ko nas zapravo podržava, a ko nas podržava samo zato što misli da će tako da nas uljuljka i da onda nas odvrati od toga da rešavamo svoje probleme. Srbi će se odlučivati u srpskom parlamentu i u organima koji su za to nadležni i sve te ranije priče i ti ranije ti krizne grupe i krizni štabovi, to je prošlost. I nema šanse da mi pristanemo na bilo šta što nije u našem interesu. I postoji jedna mala mistifikacija i u našim medijima. Otprilike, ja se čudim kad to čitam svakoga dana, otprilike koga podržavaju Amerikanci, koga podržava Evropa, koga podržava Rusija, kakve to ima veze? Pitanje je koga podržavaju ljudi koji žive u toj zemlji. Kakve to ima veze za neku političku realnost neke zemlje, koga sada neko sa strane podržava? Vi možete i treba da imate dobre odnose sa svima koji su bitni za vas. Ali to da vi sada strance uključujete kao deo svoje unutrašnje politike,
To je bolesno. I mi imamo tu bolest još uvek u Beogradu. Mi imamo ambasadore nekih zemalja koji se ponašaju kao da su šefovi stranaka u Srbiji. Kao da su izabrani na izborima. Koji pozivaju ministre, koji pozivaju moj kabinet i čude se što ih ja neću da primim. Ja kažem, zamislite da ambasador moj u vašoj zemlji pozove vašeg premijera pa ga pita da sa njim ruča. Ovaj bi mislio da je to neka šala, skrivena kamera. Pa mi smo isto takva zemlja kao što je vaša zemlja. I nemojte misliti da vi možete da radite u našoj zemlji nešto što naš ambasador u vašoj zemlji ni slučajno ne bi mogao da radi. Ali mi moramo sami kao građani i ljudi da taj stav zauzmemo, da poštujemo sebe, poštujemo i druge, ali da poštujemo sebe i da ne dopustimo da se toliko sa strane mešaju u naše odnose, jer da mi to ne tražimo, ne bi oni to ni radili. Jer da imamo ministre koji na takav poziv hladno kažu, izvinite, ja nemam vremena za to, posle 2 ili 3 puta oni bi odustali. Ali pošto imamo još uvek taj kompleks niže vrednosti, mislim da i mi pomalo generišemo tu jednu nezdravu situaciju, da se o našoj zemlji mnogo više raspravlja u inostranstvu nego što se raspravlja u sličnim zemljama kao što su Rumunija, kao što je Hrvatska, kao što je Grčka. Ja ne vidim zašto bi Srbija bila u drugačijem položaju nego te druge zemlje.